lupanja gluposti, ali, dragi moji, danas sam vam doveo još gostiju da upotpune ovaj predivan live, da učine ovaj live još lepšim, još ljubavnijim, još dražim, naše zvezde! Ajde! Sigma Gear! Sigma! Idemo! Slay! Absolutely slay! Čekaj, možemo samo da vas, Tepi Seko, tebe da isfiltriramo na ovu stranu. Odlično. Evo ti ovdje, izvoli ti tu. Ti izvoli ovdje, evo sve ću da vas ja mogu i ovdje, a? Pa možete poželiš, ali evo ti ova stolica. Jo, ona je mala. Jo, podigni je. Evo sam nije mala. Podigni je! Aj, stavi mi je. Šta želiš? Rolex da ti stavim? Pa naravno, mora flex. Ovo je moj novi. Seko, pogledaj kako ima flexuje, gledaj ovo. Daj meni jedan. Pa ovo je ljudi, ludilo. E, to je to. Tebi jedan, nemam Rolex, ali mogu ti dam, ne mogu vam pevam, 150 dam, ćemo ga nešto, ima da se napiješ, ima da bude Sigma Slay. Igore, jel možemo da dobijemo 3 čašice, znači još 2 čašice za rakiju i da nam sipaš? Ako nije problem. Znači, da li želiš da se predstaviš kameri, pošto ilmu svi znaju, znači ona je redovan gost na ovim live-ovima. Pa kad si pre stvorio čoveče? Čekaj, pre što se predstaviš. Prvo da nazdravimo ili da se predstavimo? Pa prvo da nazdravimo. Ajde. Čekaj, Zoli, daj mi jednu kocu da ugasim ovo, ima da poginem sad. Ilma, ti nećeš sa nama da se prevoštiš, jel? A ja bi neki sok. Živeli? Čekaj, živeli? Živjeli. Seko, dobrodošla. Hvala. Nadam se da se osjećaš kako kod kuće. I dobrodošli ti, Jeco. Pa ja sam sad spojlovao kosu. Srećan Božić i praznici. Kako bre Božić bre? Kako bre Božić? Pa još nije bre, kako Božić bre? Ženo bre, alo? Pa unaprijed moram da... Ja. Kažem. Zamisli da smo napravili ovaj live na Božić, goreli bi se u paklu svi kolektiv. Daj mi to, otvori mi, molim te, pa poginut ću. Brate, ti si monstrum. Živeli? Živeli. Sve vas volim, hajmo da... Ali je jaka. Oj. Dobro. Elem, kako zove? Da li želiš da... Pa nisi popila celo. Pa ne može, kaže od sinoć, ne može da pije. Ne mogu se sastavim. Izvoli, predstavi se kameri, da nova si na ovom live. I čao svima. Ćao svima. Jesi videla ovo Slay predstavljanje? Slay. Apsolutno ludilo. Okej. Ja sam Lavida Loka. Drago nam je. OnlyFans model. Čime se baviš? Molim te, reci, evo i Seki, reci čime se baviš da je uputiš u celu priču. Ja sam OnlyFans model. Šta to znači? Imam svoj sajt. Slikam se za svoj sajt. Dobro, reci, kako, šta? Čekaj da pojačam malo mikro. Jer je nešto se utišalo ovdje. Da vidimo, čekaj, stani. Objasni. Ja sam najveći OnlyFans model na Balkanu. A što to znači? Pa objasni bre, Seki što znači, čovječ misli da Seka tebi čitam misli, šta? I ona misli da smo mi super heroji. Pa slikam se u bikiniju, uglavnom, u seksi izdanjima i tako. Model. Moderni. Kratko i jasno. Ne, apsolutni slay, jel tako? A kako se zove i koliko se dugo baviš time? Bavim se već 2 godine. I boga mi zarađuje baš dobro. Da, ozbiljno cifre. Slay. Slay, ušli u ozbiljnu lovu. Čekaj, ali moram ja nekog se ubacim tu kod vas da mogu da puštam. Ajde, molim te, hoćeš ti da sedneš ovdje? Čekaj, da, sad ću nekako da sednem. Moram nekako da dođem kod vas da se ubacim u priču. Jer ne mogu da stojim sve vreme, moram... Sad si sjebao sve. Nisam, dobro je, stani. Sad ću da napravim sve. Ne ću povedati, ja ću da kameru prilagodim mojim divnim gošćama. Čekaj. Opa. Jel dobro? Ej! Čekaj, jel dobro? Da. Više nego dobro. Ubila me ova rakija, čovječ. Ozbiljno. Ja, okej, sad je... Nije dobro, stanite. Ne. Moram nekako ja da se tu ubacim sa vama.
Devojke, jel me primate? Kako je to Pa šta se radi, pa baca slej, kako ne znaš ja? Kako ne znaš šta radi? Ovako je slej. Tako je, slej. Iconic. Iconic. Glamour. Glamour, ne, Eto, ne, čekaj, ja, brate, nemamo mesta ovde, nisam baš dobro osmislio ovo, jel? pa dobro je. Kakva ekipa, ljudi, jel smo mogli, ovo je kao da su se Avengeri okupili, bukvalno, ovo nije mogla bolja ekipa od ove.